Dobrodošli u Edukast podcast koji se bavi raznoraznim temama koje su vezane za obrazovanje. Moj današnji gost je moj kolega i prijatelj Milan, profesor ekonomskih predmeta u školi. Hvala ti što si došao. Jako mi je drago da imam prilike da porazgovaram sa tobom, pogotovo ovako da kažem kada pričamo o privatnom obrazovanju. Znam da si ti jedna od prvih, ako ne možda i prva generacija, prva generacija koja je upisala tada prvi privatni fakultet u Novom Sadu. BK. Kako je to izgledalo? Koji su neki, da li je bilo nekih i problema i nekih predrasuda sa kojima si se susretao? Naravno da je bilo predrasuda. Zbog samog načina predavanja, iako su to bili isti profesori koji su bili na državnom fakultetu, manje više novosadski, ali uglavnom beogradski, odnos kao i sami predmeti su drugačiji. Bilo je više na komunikaciji, bilo je na samom konkretnom završavanju poslova, ne samo na suvoparno je, da kažemo, na državnom, bilo staro, nešto što se učilo 70. godina, da kažemo, u to vreme. Ja sam 95. upisao fakultet i još uvek se radilo po nekom zastarelom, dok BK je stvarno imao, pošto su mi drugari iz srednje škole išli na državni, u komunikaciji s njima, oni su gledali knjige i kažu ovo je super, recimo, to je razlika. I uvek mislim da privatni fakultet, taj odnos profesora prema tebi, manje su grupe. Recimo, nas je bilo 20, mislim, na godini. Što je bilo fantastično. S profesorom ste mogli da pitate bilo šta, da objasni šta god nije jasno i to je velika prednost bila. A što se tiče samih ocena ispitivanja, apsolutno isto. Nije bilo nikakve razlike, naravno se padale i godine, i ispiti. Ja stvarno nisam primetio, pošto sam ja išao i na državni, posle zbog neke okolnosti sam se prebacio na privatni, nikakvu ja razliku nisam, osim odnosa profesora koji je mnogo bolje bio na privatnom. Znanje se isto tražilo, ali evo i ja sam kolega, pa nije bilo te arogancije. I razumem, možda je pogrešna reč arogancija, ali kada imate 800 studenta na neki način na godini, mora biti neka distanca. Mora se lekcija neka biti i to se radi na okrutan način. Tako da, s te strane, eto, na privatnom je to razlika, najbitnije. Kaži mi, molim te, kad si završio fakultet, koji je bio prvi posao koji si dobio? Prvi sam posao radio u porodičnoj firmi. To je bilo prvo. Onda je tu bio izleta u razne špedicije, pa je bilo pokušaja mojih samostalnih, nešto uspešno, nešto ne. Dok nismo počeli da sarađujemo, 2008. godine, i tu sam sebe stvarno pronašao bio taj period. I tu smo 2-3 godine sarađivali. Da, tako nešto, ako se dobro sećam, 2011. 8. do 11. 10. 11. tako. I posle toga je moj otac je otišao u penziju i trebalo je neko da nastavi i tu porodični taj posao u koji sam učio, bukvalno je firma bila u stagnaciji velikoj, da ne kažem. Bilo je loše dosta. I upornošću napravio sam, eto, neku firmicu koja može da se lepo živi, kažem, na taj način. I Slobodano sam se čuo, gde me je pozvao, da li bi, razmislio sam da bi sad ponovo radim ovo. I umeđu vremenu, sam moj posao, da kažem, u firmi je prolazio kroz razne, to je veletrgovina, i kroz razne nivoe, što uspešnosti, što nekih loših ideja, ali i sa raznim robama, ljudima, iskustvo je definitivno tu. Dobro, znači ako kažemo imaš
porodičnu firmu koja je sada uspešna, kojoj radiš. Šta je to što te privuklo da se opet vratiš nazad u školu, da prihvatiš neki dodatni posao preko svega toga za, da kažem, čak možda i finansijsku kompenzaciju koja nije na tom nivou koju možeš da imaš u privatnom preduzeću? Da, nije, u novcu nije definitivno. Nikad nije ni bilo u mog životu novac presudno. Nekako imam tu sreću da uvek nekako imaš dovoljno koliko ti baš treba u tom trenutku i sama škola je ovde tu, kolege, učenici koji donose ti tu pozitivnost. Bez obzira na sve ta mladost koju oni nose i pozitivna energija i smeh i šala i sve u svoje vreme i mogućnost da ih nešto naučiš, pogotovo stvarno mogu sada i naučiti svašta. Kod nas je posao prešao, radim od vremena tranzicije do sadašnjosti, od 2000-te meni zvanično, završio sam fakultet i od tada mi teče moj radni staž i stvarno radim ja od 94. pomažući porodičnoj firmi i svašta sam radio, generalno da bi, zbog krize, da bi preživeli, da bi imali normalan život i ne kukam, nije bilo toliko loše, ali jesam radio svašta. Mislim, kao posla. I sada u školi voleo bi da, recimo, nadam se da bi uspeo da prenesem to znanje, moje iskustvo i eto, to je to. Znači, kaži mi, radio si, ekonomista si po struci, radio si u privredi, radio si kao profesor ekonomije. Šta bi rekao, koje su neke osobine koje misliš da treba da ima dobar ekonomista? Šta je to što možda onako ima neke predispozicije, ajde da kažem, koje bi bile? Jel smatraš da uopšte postoje predispozicije ili su potrebne? Da. Šta je to? Ovako bi podelio. Ako ćete, ja to delim na one sedeće poslove u ekonomiji i one koje su na terenu. Sedeće mislim na računovodstvo, knjigovođe, na bankare, na bilo koje referente. Tu u svakom slučaju nije jako bitno, ali je poželjno da čovjek bude malo ekstravertan, znači da nije zatvoren, da ima taj odnos sa ljudima u nekoj meri, jer to je presudan po meni faktor da bi bio neko dobar ekonomista. Ne može biti zatvoren čovjek. Ekonomija je takva da ste uvek u komunikaciji sa drugim, da li partnerima, da li svojim kolegama. Ako govorimo o komercijalnom delu koji ja radim, ceo moj život, bez toga nema pogovora. Morate znati sa ljudima, taj odnos, to je prvenstveno i neka psihologija. Polazi se od toga, moja prva lekcija je bila, ako nešto obećaš, to moraš da ispuniš. Samo jednom u ekonomiji, u komercijali imaš pravo da prevariš i onda se više nemoj baviti tim poslom. I to je velika istina. To je dokazano, ja sam uvek gledao to kao čudno i zašto je to tako. Međutim, ako mi posmatramo ovu Srbiju našu, pa da gledamo i Evropu, to je toliko mali krug ljudi koji radi slične poslove i svi se poznaju. I svakako ako nekoga prevarite, to će se znati. I taj beleg ostaje, znači poštenje, otvorenost, iskrenost u poslu, nema lažnih prikrivanja, naravno sposobnost da vi nešto predstavite, jako bitno, znači da kažete šta je to, kako radite, znači da ste upoznati sa tim što radite, da materiju držite u malom prstu, mora se znati sve. Morate znati i knjigovodstvo, i finansije, sam odnos u komunikaciji, to mi je recimo privatni fakultet donao. Te osnove u komunikaciji sa, recimo, strancima s kojima ja dosta radim, gde morate da znate njihovu kulturu i te stvari. To kod nas ljudi, barem u moje vreme, kako je to niko nije razmišljao, da predaje od toga nešto. Međutim, to je, da, jako bitna stvar koja je meni donala prednost u radu sa Kinezima, sa
nekim Indijcima u kome imaju drugačije kulture. Ako vi malo pokažete poštovanje i znanja u vezi toga, dobit ćete neki benefit na nekom nivou i još što bih rekao da je jako bitno, upornost i istrajnost. Znači, ako izgubio je samo onaj ko se predao. Ajde tako, eto, da, neka floskula. Znači, ne smeš se bojati da napraviš grešku. Ne, pa normalno da će se praviti greške. Greška je najnormalnija stvar kako ćemo, mislim, ko je savršen? Nema, idemo napred ka tome da naučimo nešto. Kaže, dešava se da taj period ne ide kada baš ne ide, ali to treba izgurati, samo nastaviti, onda bude malo bolje i tako. Da, definitivno se slažem sa tim, moraš gurati, moraš pokušavati. Da, nema predaje. Ne smeš stati, ako dokle god imaš snage da nastaviš, možeš naravno i da uspeš. Da. Prošlo je znači 12 godina od kada si radio u školi kod nas, jel? Da. 2011. smo rekli, sada 2023. si počeo opet. Kaži mi da li ima neke razlike između đaka koji su onda upisivali, koji sad upisuju ovako, kakve su te generacije, šta bi rekao? Pa ima male razlike, ali recimo u ovoj školi, pošto imamo informatičar i ekonomista, ja ih gledam sve onako, ili tad nije bilo informatičara, deca su ista, imaju iste radosti, iste tuge, iste slične probleme, malo su, ne malo, mnogo su mirniji. U ono vreme deca su imala energiju, više su bili napolje, samo su želeli da izlete iz učionice, da idu negde, da trče, da vide, da sećaš ne bilo problema, sa kolima kad polože, da izlaze, da se trkaju, ne znam šta. Sada mi deluju mnogo mirniji, nema te vrste energije, s jedne strane to je dobro, ali i dalje postoji ta znatiželja za nečim, za znanjem, za drugim stvarima. Više su okrenuti, mislim da je možda i ovaj period pandemije napravio da su, jer oni tada su sazrevali ove sad generacije, da budu srednjoškolci, da ih je to dosta onako zatvorilo unutra, za računarne. Da, u nekim formativnim godinama. To definitivno jeste. I to je, ja mislim da je jedini faktor. Vidjet ćemo sad generacije koje budu dolazile, nadam se da će one biti onako... A to se sigurno osjeća, to bi čak možda i rekao da ima i u odnosu kako pričaju sa starijima, tako i sa profesorima. Tako izgubili su nešto malo tog odnosa, valjda to su izuzetno bitne godine i oni su bili zatvoreni, okruženi onako na komunikaciju, eventualno preko interneta, jel? Tako da definitivno je ono što sad treba ih malo podstaći. A da li bi rekao da imaju više onako preduzetničkog duha ove generacije ili prošle, ili kakav je tvoj? Misliš da su tu, da tu nema razlike? Tu su. Malo su možda, mora im se nametati šta bi oni trebalo da rade, o čemu da razmišljaju. Dok u pređašnjim generacijama sam morao da smirujem da ne idu baš tako prejako, recimo neke sumnjive priče. Mislim, možemo mi prezentovati ekonomiju preko nekih sive ekonomije, da kažemo, jer ekonomija je ekonomija, kako god i mi okrenemo. I onda je to bilo interesantno, njima je sviđalo da im objasnim kako funkcionišu porezi ili, recimo, neka plaćanja, ali i sive zone. I onda sada oni slušaju, gledaju, ali moram nametati neke ideje. Sad to sve zavisi kako koji razred i kako koji, ali u principu oni su, deca su deca. Pogotovo u prvoj godini sazrevaju, još u drugoj već postaju malo svesni, trećoj, četvrti već oni znaju šta hoće, čime će se baviti i tu je već predodređeno, oni se usmeravaju bukvalno prema tome. Znači u trećoj godini mi već imamo đake koji su ozbiljniji, oni već znaju neku viziju, 3-4 stvari na koje će se okrenuti, nije više tako širok spektar svega, a u četvrtoj to je već, mislim već od polugodišta da znaju čime će se baviti. I to je onda onako, posmatrajući ih sada ove generacije, da. Možda su čak i zreliji. Ove današnje generacije nekako stoje čvršće na zemlji od onih. Sad kad ovako, evo,
razmišljam u trenutku, jer sećam se onih matura, oni su dalje leteli, puni energije, elana, ali nekako nisu bili toliko usmereni, nije ih konkretno nešto zanimalo. Da, to je moj utisak i ja imam utisak da su ove generacije, možda čak malo da kažemo i praktičnije, onako nekako razmišljaju da šta se može, kako iskoristiti, kako valorizovati ta neka znanja i imaju manje strpljenja možda za nešto što misle da je nepotrebno, dok generacije ranije, pa čak i kad sam ja išao u školu, jel, ne samo đaci, onako da kažem, da mislim da je dosta dece razmišljalo, pa u školi meni apsolutno ništa ne treba, tu neću ništa naučiti i kad izađem vidjet ću šta će da bude, ja ću se nekako sigurno snaći. Ovi su malo praktičniji, malo imaju konkretnije možda planove u tom kontekstu. Dobro, a ako kažemo sada, evo recimo ovako, ti kao profesor, neko dete iz osnovne škole, 7. 8. razred sad završava, razmišlja da upiše ekonomsku školu, dolazi kod tebe po savet, šta bi ti rekao? Prvo, koji stopa? Pa ništa ne funkcioniše bez ekonomije. Ta širina koju daje ekonomija, to nema ni jedna druga stručna nauka, jer ako ćemo, mi imamo informatičare, gledajte medicinari, bilo koju struku, ko njima pravi plate? Ko njima vodi knjige? Ko daje ideje informatičarima šta treba da se napravi? Ko ugovara te poslove? Ko je neko ko će, u stvari, posrednici u svemu. To je po meni posao koji nikad ne može da prestane da postoji. Ne može da ga menja neki robot ili neka veštačka inteligencija. To je nešto što je budućnost koja će tu uvek biti. Možda neće moći da se čovek obogati. Može u svakom poslu da kažemo da se zaradi dosta novca ako čovjek stvarno sposoban za to, voli to i želi to da radi. Ali bez ekonomije nema ništa. To je činjenica. Kada pogledate poslove, ekonomista može da se bavi toliki spektar, nema ni jedna, da kažemo, nauka. Eto, to je osnovna prednost. Dobro, kaži mi kada, ajde kažemo, definitivno je danas zbog razvoja tehnologije i takve stvari, dosta stvari može da se automatizuje, što možda pre, na primjer, kada je tvoj otac radio u firmi, nije moglo, kada je trebalo više i ljudi i više vremena da se to završi. Da li misliš da je to sad dovelo do nekog onako mogućnosti za razvoj preduzetništva, za razvoj nekih, onako da kažem, malih biznisa, a velikih ideja? Da, pa ta sprega informacijalnih sistema i ekonomije, pa to je definitivno budućnost, koja nije budućnost, ona već traje. Ako pogledamo internet prodaju, kao nešto što je svima nama poznato i tu je, pa kako to funkcioniše. Znači, neki ekonomista je, na primer, uvezao neku robu, informatičar mu je napravio sajt, zašto je on to tražio od informatičara da napravi, kako bi održavao, napravili sistem po kome bi potrošači mogli da direktno pristupe bez posrednika, bez nečega. To je ta sprega koja je budućnost što se tiče, recimo, prodaje, kažem, malo prodaje. A da ne pričamo, evo, imamo i u državnom sistemu koji stalno napređuje, gde gledate fakture, sisteme, poreze, gde više mnogo lakše, brže se završava, izbegavaju se načini za manipulacije sa porezima, utaje se eliminišu. Znači, nešto što je dobro za sve nas. Ja mislim stvarno tako. I to je, recimo, ta budućnost koju vidim trenutno. A za preduzetništvo su neograničene. Znači, koliko vi imate dobru ideju i možete da angažujete druge ljude koji su stručni, recimo, za informatičare ili koliko god vam treba da vam napravi nešto. Znači, ekonomija daje tu slobodu ideje i kreativnosti, a to je preduzetništvo. E sad, kada pravimo, recimo, karaoke, to je kod nas škole, eto tako,
normalno da se desi, i onda kada pogledate, pozvani su sviđanici. Ko peva? Ko najviše učestvuje? Uvijek su to ekonomisti. Znači, ekstravertni, ljudi koji vole i šalu, i zabavu, priču, ljude, komunikaciju. To je to. To je ekonomija zapravo. Znači, ne mora, čak i ako je neko zatvoreni, postaće u takvom društvu. Znači, misliš da su više ljudske osobine nego sedenje nad knjigom, ajde tako da kažemo? Informatika, matematika, hemija, to su nauke koje su egzaktne, kojima je jedan, dva u ekonomiji, to ne mora da znači. U ekonomiji postoje neki propisi, zakoni koje treba uzeti da bi to postojalo. Tako, nije egzaktno. Pa uslovi u kojima se nešto odvija, teritorije, tržišta, kulture, mnogo je kreativnije i treba mnogo stvari uzeti u obzir da bi nešto bilo 2. Znači, nije samo 1 plus 1, već je tu 1,1 plus 2, 1,3 i tako dalje, 0,7, kako god. 20% PDV-a kad se Pa, skloni. i na kraju i 15% na dobit, tako to. Tako da to je, eto. Koliko misliš da ekonomska škola, ja kažem ovi neki ekonomski obrazovni profili, aj bar ovi najpopularniji, ne znam, ekonomski tehničari, tako tog tipa, koliko misliš da su u koraku sa modernim potrebama ili misliš da je posle sad ove modernizacije što je bila pre par godina, da li se popravilo stanje, da li treba još da se popravlja, kako to vidiš? Pa konstantno se mora raditi. Menjaju se i zakoni i propisi, menjaju se okruženje. Definitivno, pogledajmo samo u svetu šta se dešava trenutno. Ja nisam siguran u koja je ovo revolucija, da kažem, postala industrijska, informatička, ovo je neko novo vreme, u kome se definitivno moramo prilagođavati. Više neka pravila ne važe, neko ih sprovodi, neko ne gledajući u svetu, gledajući globalno. Mi treba da se držimo naših propisa u državi, to je ono što moramo, a šta će doći, definitivno mora stalno da se prati i da se usavršava. Znači, moramo gledati sve promene, to je neminovno. I to je inače ekonomija tako da stalno menja. Suština, ona bit je uvek ista, koju smo već pričali, ali propisi, regulative, treba propratiti da ne bi se pravile greške, jednostavno. Ali to nije ništa teško, to se samo prati, poštuje i nema problema. Šta ti je najdraže kod rada u školi? Deca definitivno donose energiju. Ja se trudim da i njima prenesem pozitivnu. Oni vole dobru šalu, volim ja u znanje da napravimo neku kombinaciju svega toga kako bi i oni zapamtili i da nam bude interesantno. Recimo, to bi. Kolege, stvarno imamo dobar odnos, prijateljski, pravi prijateljski odnos i to bi napomenuo isto. Jel bi rekao da je prosveta, onako da kažem, tvoj poziv, ajde da sklonimo s jedne strane, onako da kažem, materijalnu kompenzaciju, da možeš da biraš da je to šta bi izabrao? Definitivno bi se bavio samo prosvetom. To je nešto što volim i ja se bavim time samo zato što to volim. Nijedna druga opcija, ni ništa. Razmišljao sam o tome, zašto ja, pitali su me, moja tetka mi je rekla da sam entuzijasta. Ona je ekonomista isto i uspešan je bila u penzije, kaže, ti shvataš? Shvatam, ja to volim i to je bilo dovoljno. Kući sa suprugom sam pričao, rekao, kako ti to voliš, radi to. Na kraju krajeva, brat moj uvek govorio da bilo šta da radiš, ako radiš od srca, to će biti uspešno. I to je tako. To sad, novci nisu sve u životu. Ne, definitivno nisu, samo nekad. Nekad, nažalost, ne možeš da biraš, ali definitivno. Definitivno je sjajno kad možeš, da. Da ovako kombinacijom 2-3 stvari može da se bavi čovjek nečem što voli. Dobro, koji je najveći izazov kad radiš u školi? Pa isto ta deca. Ipak napraviti od njih ljude, to je ono, ja mislim, što je cilj svima. Naučiti ih ekonomiji, bilo koje nauci, ok, naučit ćemo. Ali da oni budu ljudi,
kad izađu i da kada se sretnete na ulici, da možete da kažete dobar dan, kako ste dobro, kako deca. To je, želim da im pomognem da postanu ljudi. Sad to je jako teško u nekim situacijama, ali eto, to je najveći izazov. Dobro, Milane, hvala ti što si bio naš gost, uvek je zadovoljstvo razgovarati sa tobom. Hvala tebi. Tako da nadam se da će biti prilike i da popričamo još koji put ovako, možda na neku drugu, na neku malo i ozbiljniju ili širu temu, tako da nadam se da se vidimo opet, a mi ćemo se vidjeti u sledećoj epizodi.